Dobro ljudi, danas ćemo igrati Minecraft, Lifeboat, SG3. Dobro znamo mapu. Ja bitim, nego ne mogu da kucam. Sada ko se ušao na mapu, nije možda ušao drug. Tim, hoćeš da timujemo? Ljudi, više nemojte gledati na najstariji moj, to je kazat ću vam ja kada budete gledati. Jer sad više ne snimam na taj profil zato što mi se nekako gasio. Ja sam noob, pa sam ušao i na kompjuter, pa zaboravio sam šifru od moga noga, tako da više ne mogu dolazim, oći ću opet na kompjuter i bit će sve sjajno, igrat ću na kompjuter Minecraft i snimat ćem tako sve. Tako, pratite me na ovaj kanal i dole, he did, oda. Znam u mapu, prilično. Dosta sam igrao na nju, čak smo ja i moj brat kad smo timovali sve ove. Igrali smo jedan vs 1, PvP, naravno dobio sam ga. Jer, očito da vam kažem, moj drugoj misli da on ne zna da igra. Ponekad se slaže s njima, a ponekad i ne. Timova je dobar. Priđe da se pijem. Što se tiče PvP-a 1 na 1. To ga mogu rasturiti u svako doba. Ipak ja vježbam PvP već godinama. Savršim taj PvP. Daniel, gdje se? Nije bilo odavno klipova, tako da se sjetim danas da bude jedan klip. Kratak klip. Da više ne gledam. Možete mi pogledati sve ove epizode, stare, ali lično bi vam preporučio ove tu, zato što oni su nekako puno bolji. Ovi su, gledajte na ove. Tako, zato što su bolji. Puno su bolji. Evo ga, da pola. Tako može, evo ako ću. Smanjimo Minecraft zvuk, jer... Evo ga, jer ne čujem se, rekao bi drugo da se ne čujem kad priča, tako da ću da smanjim taj zvuk, samo da bi čuo kad krećemo i tako to. Čas. Samo da mi ne baguje, to! Dobre, mač na početku odmah, kameni. Dođe ovamo bre. Idem na onaj brod je znači. Sad će da bude ovdje mrtvih. Inače, kažete mi koje vam... Čekajte se. Koja je omiljena mapa na Lifeboatu. Meni je ova najbolja. Nije nešto mala, nije nešto velika. Samo ne zalaguje. Tamo. Super. Ovdje da pokupim stvari. Kako je glup. Uj. Stvari odmah.
Ovo je baš dobra stvar ovdje. Ova kapica. I eto je. Samo mi fali patike. Znaš, sa ovakve patike, nema veze. Evo su dobre. Ovako. Sad ću da ga urnišem. Ej, motori, urnišan si sada. Od strane mene. Sad si bre urnisan. Urnisan si, brate. Urnisan si. Kako sam urnisan. I ništa. Ćemo sad. On je kao na Minecraxu, ovdje nema snijega, tako da. Čekaj da stavimo je. To ću pokupiti. Možda nekoga fali. Torta, to mi reći. Samo da mi se sad diskonektor. Samo to. Kapa bolja, još jedna torta. Yes. Aha. Ne mogu ove. Ću go ove. Još 3 ljudi. Bliži se deathmatch. Chest play. Dobre, sad sam još malo pa full. Ne, no. Kako sam se popne. Kako se da siđem. Ju. Imam dosta hrane. To je dobro. Jer ako bude neka žurba, strči dosta, ovo će da služi hrana dosta. Torte ima. Još jedna. Samo mi neko se ne prišunja sada. To. Diamond. Oču ja, sad sam full armor. Patike chain. Metal. Mogu da pravim metalni mač. Metalne patike mogu da pravim. Metalni meč. Sada centar. Iskreno želim da imali tamo neka rana tabla. Što za kraftovanje ili rana tabla da bi mogao da kraftujem ove stvari. Za 3 minuta deathmatch. Samo ima da ih pokidam. Znači, kakve stvari imam. Samo da mogu da kraftujem u ovoj nove verziji. Ako budem mogu da kraftujem, to će da bude super. Jer onda ću da budem full armor. Eno ga mi. Full armor. Full armor. Sad ću da ga pokidam. Lik ima dijamantsku sjelu. Cheater, brate, sa 5 metara udara. Ok, ljudi, to će biti to za epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!